Jedno od najpotresnijih poglavlja naše istorije, stradanja u beogradskom logoru Banjica, ovekovečeno je u istoimenoj igranoj seriji televizije Beograd. Serija Banjica nastala je 1984. godine povodom 40. godišnjice oslobođenja Beograda, a scenarista Siniša Pavić bazirao je četvorodilnu seriju na potresnim ispovestima preživelih logoraša, kao i na sačuvanim istorijskim dokumentima. U režiji majstora televizijske režije Save Mrmka i u izvođenju plejade glumaca poput Ivana Bekjareva, Erola Kadića, Branislava Cige Jerinića i Miloša Žutića, Banjica i danas predstavlja vrhunski primer istorijske televizijske drame i potresan dokument o stradanju tokom Drugog svetskog rata. Olga Petru. Petro. Možete li da ustanete? Pozvani ste na streljanje. Možete li da ustanete ili da zovemo neku drugu? Nisam ja bio baš oduševljen da radim temu logora. Jer tema logora nije atraktivna. Tema logora zahteva veliku posvećenost, ozbiljnost, ispitivanje mnogo materijala koji obavezuje čoveka, tako da sam ušao u to dosta nevoljno. Ali me povuklo, kad sam ja počeo da čitam o sudbinama tih ljudi, kad sam razgovarao sa jedinom, nije jedina, bilo je tada preživelih, ali Anka Kumanudi je bila jedna od koja je ušla među prvima u banjički logor i posljednja izašla, Anka Kumanudi. Jedna sjajna stara žena čiji su prsti bili ovakvi od Banjice, jer se preživjela 4 zime, a nije se uvek ložila. A mene je to počelo da onako privlači postepeno. Ja sam ušao u to i nisam mogao jedno vreme uopšte toga osloboditi. Ovaj logor osnovan je 5. jula 1941. godine, a prvi zatočenici zatvoreni su 9. jula 1941. Potreba da se osnuje ovaj logor bila je tendencija okupacione uprave da zatoči sve neprijatelje Trećeg Rajha. Ovde se pre svega mislilo na komuniste koji su poslale 22. juna 1941. to jest posle napada Nemačke na SSSR, došli pod udar policijskih i bezbednostnih struktura okupacione uprave. Sama zgrada logora u međuratnom periodu služila je za smeštaj vojnika 18. pešadijskog puka. Ona je bila novije gradnje, građena je 1938. godine i iz ovog razloga bila je podobna za jedno ovakvo mesto. Pa, Vitore Pešiću, partizančino, u ime logorske uprave čestitam ti 18. rođendan. Spremi svoje stvari. Izlazi. Radišić Milorad Mile. Sve same momčine, junačine i partizančine. Drugovi komunisti, idemo. Mihajlo Radovolja. U školi kad radite doma pismeni zadatak, uvek je osnovno i najteže kako početi. U mom stanu, ja sam imao, nažalost, umro moj stariji brat, Damir, on je kao dečko bio je izuzetak među svima. On je nama u kuhinji držao na zidu veliku mapu Evrope za vreme sva četiri godine rata. Na toj mapi je on pomerao liniju istočnog fronta. I tamo dokle su stigli Nemci do Moskve, opkoljenog Leningrada i do Stalingrada, ta linija, on je podebljao posle.
A onda je crtao ovu liniju kad oni idu na zapad. Tako da je to brisana gumica, pomerila se, a ona je ostajala tamo, a ovo se pomerilo i on je stalno to brisao i crtao. Vrlo pažljivo je, smo slušali radio London. Nismo imali radio aparat, ali svi su morali, koji su imali, da predaju pod pretnjom odlaska na Banjicu. A ja sam bio mlađi mnogo od njega, ali sam se igrao napolj sa drugovima. I mi smo gledali vreme okupacije i svakakve filmove, između ostalog i nemačke ratne filmove, s nekim podmornicama. I onda smo mi to igrali se toga pred kućom. Pa smo crtali na zidu kredom ili, ne znam, crvenom nekom ciglom, crtali ono kako podmornice imaju one poluge za upravljanje i tako dalje. Šta hoćete? Zatim. A ko ste vi, molim? Izlazi ovam! Dva agenta specijalne policije probude mog oca, mi smo u parteru živeli, a to je crtano baš ispod našeg prozora. Šta je, kaže ono, ko je crto Srpi Čekić na zidu dole? Gde je crto Srpi Čekić? Pa je ovo napolje. I nas izvedu. I mi pričamo da smo se igrali. I tu, Boga mi, ja sam brzo sazreo te noći. Neću kažem sazreo, nego ostario. Malo. Sam video šta možda se desio. Da su oni ušli u stan, da pogledaju šta, ko, kako, oni bi videli ovu mapu. I moj otac bi završio u Banjici. Šta je ovo, molim, pretres? Za pretres ipak treba, mislim, rešenje, nalog. Samo gledamo, gospodine, samo gledamo. Ako zatreba rešenje, napisat ćemo rešenje. Šta je ovo? To je moja soba. Jel prijavljen? Jeste. Evo prijavi za radio. Izvolite, pogledajte. A ovo? Šta je ovo? Mapa. Dobro, zašto vama služi mapa, gospodine profesore? Da vidite gde izvire Južna Morava ili dokle su stigli Rusi? Čini vam se da su veoma blizu, jel? Svega 3 cm. Pa ste se malo opustili. Igrate se rata. Kao da ste generalštabni oficir, a ne profesor. Kakve su ovo linije ovde? To sam ja ucrtala. Vi? Tako sam ja počeo Banjicu. Sa devojkom koja to ima u stanu, gde oni vide nešto nacrtano napolju, neki Srpi Čekić i neku petokraku zvezdu, uđu da vrše pretres kod profesora koji nema pojma o čemu se radi, ali ćerka nacrtala dokle je front došao, a oni nju pitaju a ko vam je rekao da su Rusi prešli Dnjepar? A ona kaže, pa bilo je u novinama na radiju. Nije bilo. Ja sam Vitas. Jel ti znaš gde se nalaziš?
lepo. Vidim, smestila si se. Zborila. A imala si vremena i da razmišljaš. A sad ćemo nas dvoje na te nane da porazgovaram. Je li tako? O čemu? Pa počnimo, na primjer, od ove mape. Zašto ćete? Onako. Ti si školovana devojka. Ti si čula za GPU. Ruski. Intelligence Service. Nemački Gestapo. E pa mi ovde nismo ništa slabi. To onako ne prolazi. Samo zašto i zato. Jel razumeš? Ko ne razume, ide u Smederevsku Palanku. Jesi čula za Palanku? Ha? Ima tamo logor za mlade, za takve koji samo ćute i gledaju. A oni koji se prave ludi, njih šaljemo na Banjicu. Samo pametni odavde idu kući. Ja stvarno ne znam šta vas interesuje. Sve. Nas zanima sve. Meni se čini da je Banjica pre svega i snimljena da bi predstavljala 40 godina od oslobađanja Beograda, jer je tako 84. A i u stvari jedna mala kamerna, bukvalno televizijska serija koja je govorila o tim nekim stvarima o kojima se malo znalo. E sad, ono što je meni najzanimljivije, što s obzirom da sam tada išao u srednju i osnovnu školu u 80-ih, da se negovala kultura sećanja vrlo, vrlo indikativno da smo odlazili baš u logor Banjica i pre serije da vidimo šta se sve tu dešavalo i znam da smo išli čak i peške u Jajince da opet nikad ne zaboravimo sve te stvari koje su se negovale od 45. na ovamo. Tako da je Banjica, čini mi se, pre svega vrlo znalački napisana serija, kao što znamo, a onda i režirana i ima nekoliko zaista distinktivnih likova, pošto je uglavnom kad Siniša Pavić, bar u toj ranoj fazi je pisao, uglavnom se bazirao na karaktere i na te sukobe između karaktera, iako te serije nisu bile toliko, kako kažem, raskošno producirane. Klanjam se. Drugi razred. Molim? Izvolite u drugi razred. Ja sam Tanas Jedinić. Putujem po specijalnom nalogu savetnika Klajbera. Žao mi je. Prvi razred rezervisan je isključivo za Nemce. A ja u drugi, jel? Drugi i treći. Otkud to? Ni meni ne daju, gospodine Jediniću. E pa neće to moći tako. Dok pronađem Klajbera, gospodin Stradinović, sredit ćemo to. Ne može Klajber ništa. Sad idemo njega. Ako ne može Klajber, može Šefer. Tanasije, odi ovamo u drugi razred dok još ima mesta. Ti, Boniću, možeš i na krovu, inaka ti priključe marveni vagon. Ja imam čir u želucu i putujem u Karlsbad. Ja sam lični prijatelj SS pukovnika Emanuela Šefera. Hoćete li njega da zovem? Achtung! Achtung! Platz da! Schnell! Schnell! Deutsche erste Klasse, Serben zweite und dritte. Meilung bitte! Meilung bitte! Vi ste se fenomenom zla bavili u svojoj studiji antropologije zla. Šta je u osnovi zla sa antropološkog aspekta? Agresivnost je osnova kreativnosti. Međutim, postoji i onaj drugačiji, dakle, maligni oblik te agresivnosti koji je usmeren prema drugome, koji je zasnovan na onom čovekovom negativitetu koji postoji u njemu i koji zapravo sa jednog posebnog moralnog stanovišta nastoji da ospori drugome pravo ili da ga stavi u funkciju zadovoljavanja njegovih interesa i ostvarenja nekih životnih ciljeva. Dakle, ukoliko bismo mogli da definišemo zlo, onda je to posljedica delovanja te maligne agresivnosti koja drugome
čini štetu, uskraćuje mu pravo na život, povređuje i naravno često i oduzima život. Da li je televizijska serija Banjica dobar način za predstavljanje onog zla koje se događalo tokom Drugog svetskog rata, koje nemamo prilike toliko često da gledamo u domaćoj produkciji? Mislim da je ta Banjica najznačajnija zbog tog predstavljanja kvislinga u našoj istoriji, pošto znamo da je Srbija u stvari bila okupirana teritorija. Naravno, jedan deo Srbije, ili tako, bio u NDH, drugi deo Bugarima, svi su podelili, ali mi smo bili pod direktnom upravom Nemaca, što znači da su vlada generala Milana Nedića su bili, ili tako, kvislinzi i radili su za nemačku vlast. I mislim da je to suštinsko zlo koje će se ponavljati u svim ratnim okolnostima, to su ti izdajnici i njihova, da kažem, politička agenda zašto to rade i da li to rade zaista za dobrobit svog naroda. Tako da je meni jedna od najstrašnijih rečenica kada se Vujković žali nekom svom nadređenom i kaže ne mogu da ono postreljam toliko koliko mi donosite, ovaj rekao kolji ne, nisi s pupčanom vrpcom vezan za jajinci. Meni je to kao 14-godišnjem dečaku bilo užasno i ostalo mi instinktivno u sećanju do ovog vremena, iako sam čuo tu rečenicu možda dva put. I zato mislim da je jako važna i serija i kada se pojavila i uopšte danas da to bude svakako više puta reprizirano, pogotovo u ovom turbulentnom vremenu u kome živimo, u jednoj političkoj, socijalnoj, istorijskoj konfuziji kada više ne znamo ko su pozitivci, a ko su negativci. Sedi, Tozo. A što si ti motoš ovuda? Zašto nisi na poslu? Pa da vidim kako stoji stvar. Koja stvar? Zna se valjda koja stvar, mislim, na situaciju i uopšte šta će biti s logorom. Jesi li se ti to nešto uprpio, Tozo? Ja? Bože, svašta. Zašto misliš? Zato što su paničari počeli da niču kao pečurke. Ja bi onoga lično streljao na sve sednice. Trčkaju okolo, šuškaju. Šire alarmantne vesti. Ja, gospodine Ivanoviću, samo hoću da znam kako da radim. Normalno, kao i do sada. U čemu je problem, Tozo? A tebe nikako da dobijem na telefon. Vas već 5 dana ne mogu da uhvatim. A šta imaš ti mene da hvataš? Hoću ti djavo. Specijalno mi šaljem nove hapšenike, a ja nas je starima, ne znam šta ću. Kako ne znaš? Spiskovi su spremni. Mislim za likvidaciju. Ali nemam baš para. Jel ti ne možeš nešto da uradiš sam bez prava? Pa posle ispadne doza smaka ovoga, taj vam baš treba. Da znaš koliko mi treba. Ko lanjski sneg. Gledaj samo šta ih je Bog te video. Kao da ništa nismo uradili 2,5 godine. Kokaj ti to, Tozo? Kokam. Za ovaj logor su sačuvane knjige zatočenika i mi možemo da kažemo da imamo približan broj ljudi koji su prošli kroz njega. Dakle, prema knjigama zatočenika logora Banjice, kroz njega je prošlo oko 23.000 ljudi od njegovog otvaranja do zatvaranja u oktobru 1944. godine. On je služio i kao rezervoar taoca iz koga su izlačeni ljudi kako bi se namirila kvota raspisana u krajem 1941. godine po kojoj je za jednog ubijenog Nemca streljeno 100 logoraša, a za jednog ranjenog 50. Prema knjigama banjičkih logoraša ubijeno je oko 4200 ljudi. Naravno, ovo nije kraj stradanju ljudi koji su bili u tom logoru. Dakle, mnogi od njih su svoj život okončali i u drugim koncentracionim logorima u koje su poslati iz same Banjice. Ali još jedan. Sada piću sunce, Tvorke. A ja sam tačno brojao. Da prebrojimo ponovo. Noch einmal.
Genug erzählt, es fehlt noch einer! Ja, zu! Lalo! Radovane! Svoje! Kada govorimo o seriji Banjica, govorimo o umetničkom delu gde je zlo prikazano. Na koji način treba razmišljati o tom transponovanju zla? Zapravo, u ovoj seriji je specifično to što nema eksplicitnih scena, a zapravo svi ostajemo sa dubokim bolom i velikom gorčinom. Pa to je zato što je na jedan adekvatno umetnički način prikazano zlo. Kada govorimo dakle o Banjici kao logoru, onda treba imamo u vidu da je to posljedica rata, posljedica okupacije i način na koji se preko rata jedan mehanizam zla institucionalizuje u okupiranoj zemlji. I naravno, to je moglo da se prikaže na različite načine, ali zahvaljujući pre svega odličnom scenariju Siniše Pavića i rediteljskom postupku Save Mrmaka sa izuzetnim glumcima poput Bekjareva, da smo mi dobili jedno remek delo. Ono u stvari zadovoljava sve kriterijume umetničkog prikazivanja tog delikatnog fenomena ljudskog negativiteta izraženog u zlu. Kako to radi reditelj? Pa tako što ne prikazuje manifestno zlo. Mi nemamo u toj seriji okrutne scene koje bi mogle da fasciniraju možda sadašnjeg gledoca, nego je sve to dato na jedan suptilan način, kroz dijaloge, kroz atmosferu, da vidimo u stvari jedan mehanizam koji se uspostavio i koji polako melje pojedince. Šta je bitno za taj mehanizam? To je da tu je uskraćeno čovjeku je uskraćeno osnovno pravo, a to je pravo na slobodu i pravo na život. Daj onog matorog. Onog Jovana. Jeste. I njega. Dosta se radi. Dete mi, dete. Jaka si mi ti, majka. Kopile nam ostavlja komunističko. Dovedi dete. Čeka, ja ću. Ubacuje tamo! Postoji taj antipod. S jedne strane Vujković, s druge strane svi oni. Bilo je primjedaba da je to nije posveta žrtvama, nego apoteoza Vujkovića. Moj odgovor bio, ne može se shvatiti fašizam bez lika čovjekovog, bez toga da je taj fašista čovjek. Vujković, ovaj ga je Bekjarev odigrao briljantno i dominirao i treba da dominira. I treba dominira tom serijer, jer nijedan junak, ih je mnogo, ne može da preuzme tu težinu Banjice na sebe. To može samo onaj ko komanduje tom Banjicom. Hoću da prestane pesma! Bolje nema, Vujkoviću. Kad prestane pesma, čućeš to pove. A ti više ništa nećeš čuti. Pobit ću sve Bukomiroviće, kao što sam pobio Stamenkoviće. Tek toliko da znaš pre nego što odeš. Sve ti je uzalud. Sve što si pobio uzalud. Baci je tamo. Ne boj se. Ne boj se. Majka te zaboravila. Za malo do tebe stavim. Zar tako, Vujković? Loš si Srbin, Jovane. Sumnjiv si mi. Neću da riskiram. Ako ima Boga, Vujkoviću, teško tebi. Ni ovde mu neće biti lako. Šta kažeš? Ni zemlja neće hteti takvu nakazu. Obisit će ti da viziš 2 metra iznad. Evo, i ti si nakaza.
Lepota je prolazna, a moje lice kakve daje, potreće. Visit ćeš, Vujkoviću, kao strašilo. Visit ćeš. Meni, kao nekom ranom tinejdžeru, je, naravno, lik Vujkovića, koji je bio, pretpostavljam, se kaže, direktor ovaj, logora, koji mi se čini da je jako dobro pretočio lik Vujkovića u lik Jovice Kurčubića u Boljem životu. Isti je pisac, pa mi se čini da tu ima dosta sličnosti. Ove, i naravno, te jaki ženski likovi i te stamene glumice koje su se pojavile, ja mislim, na vrhuncu svog talenta i moći, pre svega Ljilja Dragutinović, Jelena Kalabić i meni jako zanimljivo lice koje jako kratko imao prilike da vidim, to je Vajra Đukić, koja je par godina ranije glumila isto jako zanimljivu ovaj ulogu u filmu Variola Vere Gorana Markovića. Verujte da sam zbunjena. Pa to mi ne smeta. Evo čak ti moram da kažem, lepo stoji. Mislim, to što si zbunjena. Evo, sa takvom devojkom ja bih radije razgovarao negde na Korzovo, nažalost, dok ne počistimo sve komuniste od Korzova, nema ništa. Ja, gospodine, nisam komunista. A ako nisi, to zahvali nam, jer smo te na vreme pokupili. A već se ti izgleda pomalo napunili glavu, a? Evo, slušaš lagarije na radiju, šaraš po mapi. Tako to počinje. Onda ti ćušno neke letke da pričuvaš, pa da ih lepiš. Da preneseš neku poruku, da primiš na stan nekog kome nikad oči nisi videla i gotovo je, njihova si. Tako to rade tvoji prijatelji, komunisti. Ja ne poznajem nijednog komunistu. Oni se i trude da ih ne poznaš. Pa nikome se oni ne predstavljaju. Ja bre dušu ovde da mu izvadim, on neće ja priznam. A to može da bude i tvoj mlekačin. Može hausmeister, može drugarica u razredu, profesor koji ti predaje, može bilo koji tvoj drug, može svako. Šta ja tu mogu? Možeš da slušaš, posmatraš, pamtiš, pa onda sve lepo ispričaš meni. A ja već umem da ih prepoznam. Mislim, komuniste. Da bi objedinio dramaturški Banjicu, bilo mi je potrebno da jedan lik, pošto tu ima mnogo likova, da jedan bude protiv teža Vujkoviću. Jer ne može niko od njih pojedinačno da bude njemu protiv teža. Ali nevin čovek može, koji nije politizovan, nije, ne znam ništa, zašto on nju, i on nju pita, šta će ti među ovom ološem, ovde su lopovi, komunisti, kriminalci, šta ti si ćerka profesora? Jer mi je potrebno bilo i da otac bude profesor i da otac ide do Velibora Jonića koji je ministar prosvete jer ga zna, pa da ide do Bećarevića, da tu bude Vujković, da dramaturški stvorimo odmah u početku jedan ambijent koji je jako uverljiv, gde se pokazuje za kako malo je čovjek otišao u Banjicu, kakav je ušao i kakav izlazi na kraju. Znači, kako fašizam čoveka melje i pretvara ga u borca, umesto nekakvog običnog, malog, običnog građanina. Anka! Anka! Imam pisamce za dete. Daj ga. Pošalji ga nekako. Molim te. Znaš kod koga je? Molim te. Idi mirno, dobit će ga. Idi mirno, Anka. Moja sreća što je Sava Mrmak režirao Banjicu. Jer je on izvukao iz, mislim da je on iz teksta izvukao maksimum. Da je to tako precizno režirao, da ja prosto, ja uvek, ja imam neki grč kad prvi put gledam sada sliku i realizaciju od teksta.
Tada prvi put nisam imao nikakav grč. To je tako išlo sve kao onako kako sam zamislio. I to se desilo i sa posljednjim činom. A mada kod Banjice je to čistije još urađeno. Pojava Save Mrmka je jako zanimljiva jer on je realno potpuno napravio sopstveni žanr nekih istorijskih drama koje se tiču pre svega ovaj Drugog svjetskog rata i mislim da je jako elegantno predstavio neke fusnote te istorije koje smo pratili eksplozivnije prethodnih dekada, kao što je suđenje generalu Leru, al tako, to je kraj 70-ih, onda naravno o Josipu Brozu koji je odlazak ratnika, povratak maršala i tako slične televizijske serije koje su nekako predstavljale ljudsko lice nekih istorijskih likova koje nismo tako percipirali. To uglavnom i zadovoljava one kriterijume koje uspostavljaju veliki umetnici poput Buñuela, koji kad je govorio kako treba prikazati smrt ili ubistvo, da je njegov kriterijum bio da to treba da bude prikazano na taj način da gledalac doživi katarzu i da to ne treba nikada bude povod za imitaciju u stvarnom životu, nego otrežnjenje da niko koji pogleda takav film ili takvu scenu ne uradi slično. Dakle, mi sada kad vidimo, kad pogledamo Banjicu, vidimo strahotu jedne takve institucije koja melje ljude, koja uništava ono što je najplemenitije i najbolje u ljudskom svetu, to je sloboda, pravo na život, kultura, mogućnost komunikacije, human odnos jednih prema drugima, da sve to nestaje i da je to zapravo ta provalija u kojoj nestaje čovjek. Sve nova i nova lica. Gde su ostali? Otišli su na rad. Po vašem izboru, gospodine upravniče. Ime? Dobrivoje Stojić. Scenarij je nevjerovatno pedantan, ali kažem, mislim da je to bio trademark ne samo Siniše Pavića, nego svih koji su u to vreme pisali scenarij na osnovu velike istorijske građe. I u tom smislu autentičnost Banjice možda kao jedna od najautentičnijih televizijskih serija koja se bave Drugim svjetskom ratom, jer su sve nekako ostale i koje je radio i sam Mrmak su bile malo romantizovane i malo više sentimenta su imali prema likovima koji su opet bili veliki istorijski likovi. Mogu da spomenem i među poslednjima, ako ne i poslednja njegova serija Pad dinastije Obrenovića, koja to je jako zanimljivo da je on nekih 30 godina imao taj specifičan sentiment u opisivanju velikih značajnih likova za istoriju Srbije. Zato mislim, s jedne strane, da je pomalo, ne kažem skrajnut, ali zaboravljen kao važan deo televizije Beograd i uopšte celokupne istorije filma i televizije na ovim prostorima. Možda smetam? Priredbu držite, izgleda. Diše, bre, kad upravnik ulazi! Ne, sedi, sedi samo. Sedi. Ja kao kulturan čovek volim priredbe. Nastavite. Pa, šta je na repertoaru? Smrt Smailage Čengića. E, baš da čujem. Šta kažeš? Smrt. Pa šta kaže pesma? Boj se onog koje sviko bez golema mrijet jada. Šta, već gotovo? To je sve? To je ono najvažnije. Baš tamo.
E pa onda da pređemo na posao. Sedi. Koju prozovem? E, ta neka ustane. Drago mi je što sam to uradio. Na neki način, svi mi nekome dugujemo naše živote. Pogotovo naša generacija, ja sam se rodio iz tog meseca kad je Hitler došao na vlast. Ja bi trebalo da živim Hitlerova doba i mnogi milioni ljudi su poginuli i izgubili živote da ja ne bi živeo u njegovo doba, nego da bi ja doživao neko drugo doba kao dete. I nekako sam kao da mi je laknulo, kao da sam nešto, ne kažem da sam se odužio, ali mi jesmo dužni njima, svima. Nekako sam prazna. Potpuno mi je svejedno i da umrem na ovoj klupi. Zar baš ništa ne osjećaš? Ne raduješ se? Osjećam. Osjećam da su pobili najbolje, najvrednije. Jelena Četković, Đuka Divić, Vukica Mitrović, Olga Petrov. Kako da se raduje? Radmila Šnajder, Srbijanka Bukumirović, Jovanka. Sve što je bilo pošteno, hrabro, nadahnuto. Leontina Kraus, Zaga Malivuk, Tesak, Drinka i Darinka. Sve su mrtve. A nisu uzalud. Nisu uzalud. Biće. Biće uzalud ako zaboravimo šta smo im obećali. Sve će biti uzalud. Neko kaže da mi je to najbolji tekst. Ja mislim da je najteže napisan i da je možda najvredniji po ukupnim porukama koje iz njega i proizlaze. Ali stvar zadnja poruka je Ankina, da to ne smije se zaboraviti.